Patite lepo. Martina! A, brate mili! Van, ajde, da ne budemo opet ja. Čekaj, će da potrebate. Stani, Đole, svinjo. Evo ga, ne moraš. Ali možda i ispod. Vane, to je drugo pismo. Drugo, a? Da posle... Pa nije. Nema veze, nema veze. Ima do pola sedam. Miška, dobro. Namaži nokte četvorici muških za drugara po izboru. Zaobiđi mene, molim ti. Namaži nokte četvorici lakvara. Evo, krle. Na mensu. Krle. Mensu, evo, javljam se. A boga mi bi teško namazali nokte. Sve i da očete. Ođe, ja biram na što se daje. Imam ja lak, Vane. Evo. Neću njemu, neću. Evo, sad. Daj. Čekaj, ajde ovako. Dođi vamo, Đole. Ja. Peki, dođi vamo. Dođi vamo. Dođi vamo. Bane, dođi vamo. Dođi vamo. Da sedi, šta? Mora da sedi. Pa meni malo klupu. Daj no. Ovi nema pojede. Da, ovo nije interesantno što je pisavila. Šta to radiš, Bane, maj? Šta tako? Da, brže, samo ga mulje, onako. A dobro, dobro. Daj meni crne. Bane, brate, pa šta mu... Ko je to boja, nije kada? Nemo na dve uke, bre. Ajde, završimo zadatak, ajde. Daj, je. O, kakav lak si dao, dali, šljokice. Pa ja sam, pa dobro. Ko je bio? Ne moraš sve. Ko je bio lak, jebeli dobro. Ja. Da? Ajde. Ovajde se uzela crveni, budi si reakcija. Ja, Bože! A? Moj si. Sad sam kriminalac. Trenutno. Šta se dešao? Pomaže lak. Bože. Šta, pa bolje providi da vam dam neko crni, da ne stane se ti. Još jednu osobu moram. Da, još jednu osobu, ajde. Mićo, dođi vamo. A ne znam ko nokti. Možeš da mi da kažeš nokti? Ajde. Moguće, bare. Pa dobro skinu. Dobro, ajde. To je dobro za lopu. Hvala. To je to, molim. To je to. Ajmo, Martina. Aleksandar, drži. Ajmo, narode. Ajde, muzika. Sad ću. Ujde se sam žel, u tebe kolije. Treba me u klubu da opuzije, ko zmija žel, ko me je. Lače pa man, nema ti bugove. Nema će bacat ja, hvalo! Stvar za reality, nebitno, totalno. Ko će uvatiti kocku? Baci da stavi, da stavi! Pazi. Pazi, pa pazi. Sve ćemo svi. Marko. Evo ti pismo, eto ti pismo. Pazi. Zvjerka! Zvjerka, da. Martina! Mislim da trebamo svi da se borimo za kocku, da se pobijemo, jer je to jako važno. Da, kamen je u oči. Popi, jedno živo jaje. Ima li ko jaje? Ja nemam. Ima li ko jaje? Živo, da, živo jaje. Jel imaš? Marko, šta trebaš? Popi živo jaje. Živo jaje, popi.
Pa dobro, to se radi. Rocky Balboa je tako radio. Ali nema jaja. Jel ima jaja u kući? Dobre, ja ću u čašu pa ću onda. Nema veze, evo, dobro. Daj mi samo čašu neku. Sve vreme nešto jedno. Ajde! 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 E, ljudi, pogledajte! Ba! Ba! Čeka muziku, rekla sam. Nije Stefan, je majke! O Stefan! Stefan! Ovo me najviše zanima. Došao sam da ti ispuštujem. Taj. Ovaj. A ne znaš ko je? Ajmo, Lesa! Izvoli, otvaraj! Čekaj, moramo da vidim. Do, beži me ti tako, šta ti? Šta si? Jesi vođa, nisi? Pa dobro da vidim. Čekaj, stavim naoči, ne vidim dobro. Ja ću ti počitati. Nemoj ti mi što čitaš. Nemoj, pane, ništa. Jao. To se što promenio ste, pa ste vravili. Jeste, otkucao sam sad pismo tebi da govorim. Ideš sad na izlet. Ma idi prije. Petki u ovom kobazena! Petki u ovom kobazena! Ajmo, Lesa! Strči, više. E, moram i strči. Moš, pišu pismo. Dobro. Ajmo! Opa! A jebi ga, brate. E, jebi ga, brate. Ovo je treći, da? Jedan. Ovo je treći krum. Daj brzo, treći. Brzo. Pa beš mi ti, Stefane, tamo, bre. Boli me noga, brate. Kraj drugog! Treći! Brže, da završi to pre! Treći si počeo! Čekaj, brate, nema, boli me noga. Pola trećeg! Počeo si četvrti! A šta brojiš ti tamo? Počeo si četvrti! A šta brojiš ti tamo? Još jedan! Najbrže sad! Ajde! Evo čutke me. Bravo, Sole! Idem još jedan! Još jedan! Ma još jedan! Ajmo, nazad! Še sam odradimo. Ajde, nazad! A u Bacicaće, Skariću! E! Večeras! Da.